kako se snalazite na snegu ovih dana, je li klizavo? Pa, Bogom bi klizao. Premda medijana čisti samo glavna ulica, sporene malo tu i tamo. Šta mislite da nije dobro očišćen grad? Grad, da, centar. A ostalo dole palilo i tako dalje, loše je malo. Super se snalazim. Je li klizavo? Pa, klizavo malo, ali snađamo se. Klizavo. Fino. Fino? Fino. Nije klizavo? Pa jeste malo, ali može se. Pa evo ide nekako, nije loše. Je li klizavo? Pa jest, na pojedinim mjestima poprilično. Šta mislite, kako je očišćen grad? Pa evo čiste ljudi. Uh-huh. Pa očistit će ga valjda. A vi jeste očistili ispred kuće ili zgrade vaše? Pa ja nisam odavde, ja sam ovaj kogost došao na par dana. Aha. E, kod nas inače, dakle ja dolazim, nema snega, tako da ovo je meni doživljaj. Slabo, slabo, mora to bolje. Mora a vi jeste ispred zgrade ili kuće očistili? Ne čistim ja slabo, to druga roja čisti. Vi jeste ispred svojih kuća ili zgrada očistili? Ja jesam, Boga mi. To treba svačija obaveza da bude, jel? Pa na posla. Inače kazne rigorozne. Ja bih kaznio svakoga ko ne očisti. Odlično. Da, da može bolje. Pa sudeći po ovome, nešto malo jesu. Nešto malo. Jeste li vi očistili ispred svojih zgrada ili kuće? Ja jesam. Jesam, očistio sam, ali kada se vidi ova situacija, ovaj sneg kako pada i sve, onda bolje da se ne dira, jer prilikom čišćenja snega skine se samo snega, ostane led dole čist. Što treba uraditi? Pa trebalo bi ili očistiti ili pustiti sneg gde stoji ovako kako jeste, pošto ja živim na selu. Pa očišćenje nije loše za sada, ali može to i bolje malo. Inače, jeste ispred svojih zgrada ili kuće očistili? Jeste, očišćeno je, trudimo se da sami čistimo. Tako da. Komšije se organizovali. Da. Zajedno komšije, jer opet ono, ako se ne počisti ispred svog praga, gde će?